to bi mogu reći. Okej, tiho molim, kamera ide. Playback. Akcija, mi plivamo. Plivamo, dečki, plivamo. Ne znam voliti, da ja volim. Ne znam voliti. Kao topa ljetna kiša, dodir klizin iz mojih struk. I sa tvojih misli pogled nedorečen, duga šutnja stvara zvuk. Nego donosi dan i drobi noć. Ne znam voliti, da ja volim.